dobrodošli u još jednu emisiju Praktična žena. Danas imam specijalnu gošću, kao što vidite, ovdje jednu mladu damu koja nam dolazi čak odakle? Iz Sarajeva. Ma nije valjda! Stigla si iz Sarajeva? Pa bravo! Pozdrav svima zato, ne samo u Sarajevu, već cijele Bosne i Hercegovine, naravno i svim ostalim zemljama, jer retko imamo priliku da nam neko dođe iz malo daljih krajeva i onda smo posebno srećni, naročito što znamo da nas gledate, volite, poput devojčice koja se zove kako? Ajlin Ajanović. Ajlin A? Ajanović. Ajanović. Ajlin tako lepo ima, imaš i neobično. Jel znaš ti to? Imaš jako lepe plave oči. I sva si slatka, kao neka princeza. Jel ti se dopada ovdje kod nas? Jel onako kako si zamišljala? Želela si da dođeš, jel da? Pa ti je tata ispunio želju, a i baka. Evo ovdje sa nama su tata, dobar dan, baka. Dobrodošli, hvala vam što ste ispunili želju, jer nije vam baš blizu, nije baš usput. I time vam više hvala što ste doveli. Hvala i vama što ste nas pozvali i omogućili da nam bude gost vašoj emisiji. Jel voli da gleda? Luda je za vama. Luda? Non stop gleda emisiju i nije bilo način da ne ispunimo ovu želju. Znači, dugo je tražila i kukala i onda se morali. Dugo. Dobro. Je li to baka? Jeste. Može ona nešto da vam kaže? Mogu da kažem i ja sam sretna i ovom prilikom se zahvaljujem što ste nam pružili mogućnost da dođemo, da dovedemo Ajlin, jer stvarno je imala želju i prati vas redovno. I ja vam se ovom prilikom zahvaljujem puno. I gledamo ovo svi u Bosni i Hercegovini i širom svijeta sigurno. Puno mi je srce kad mi to tako kažete, zaista. Drugačije kada to čujemo mi u komentarima i kada nam pišu ljudi, drugačije kada vas vidimo ovako uživo kao što vi gledate nas i onda neko kad vam više osjećajte neke prisnosti. Jeste. Ja sam stvarno sretna isto što imam priliku da budem u ovoj vašoj emisiji i prelijepo je. Jedan je osjećaj kad vi to gledate, a drugi kad to doživite ovako ovdje. Divno, hvala. Hvala i vama još jedno. Inače mnogo voli u Sarajevo, da znate. Hvala vam i bit će prilike, mi ćemo vas pozvati u Sarajevo, da nam dođete. Vrlo rado ću se odazvati. E, hvala. Da. E, sada nije da ti kažem, daj mi taj poklon, ali vidim da si ga... To smo zaboravili, pošto krasno, ja ovdje smo došli u Sarajevo. I srca Sarajeva, znači sa čašću, naš specialitet, baklave, kao poklon za vas. I jao, sve vreme... Ali ja, vrlo. A ovo ću... Sve nego što je krenula emisija. Bila je potraga za baklavama. Bila je velika borba. Si vidio? Iza scene za baklavu. Iza scene. Da, Vesa odneo, sakrio, gde je, šta je. Si vidio šta se dešavalo? Pa bila je velika borba ovdje. Morali smo se borati oko toga. Na kraju si se ipak dočepao i dokopao. Nekako. Saraj, Bosna, slastičarna. Ja sam jela u centru Sarajeva, sad ne znala sam baš ove jela, ali pretpostavljam da su tamo sve dobre. To je srca, čači, jedno od najboljih. Jedno od najboljih, verujem. Jedno od najboljih. Jedva čekam da ih probamo. Hvala vam mnogo. Nema da se. A ti ja, mlada damo, idemo ovdje. Znaš ovo ovdje teku? Znaš ko je to? Ja znam da je znaš, nego sad nisi prepoznala svoje čupave kose. To ti je Marina. Ona najšašavija u našoj emisiji. Znaš? E sada, dođi ovdje kod mene, jer naša Marina ima da nam pokaže odlične zaista savete u automobilu. Tako da, zamislit ćemo da je ovo auto, deo automobila. Da, ovo su nam sedište automobila. Kako u stvari da napravimo da bude deci lagodnije putovanje? To su nam savjeti današnji. Evo, stavili smo ti ovo sedište posebno, da ti bude udobnije. Da. Pa, sedaj. E sad ovo. Kako si putovala iz Sarajeva? Kolima? Jel imaš isto tako neki booster ili neko sedište ili si dovoljno velika pa ti ne treba više? Pa imam sjedalicu. A imaš, dobro. E, super. Ovako, ovo bi u principu trebalo da se primjeni pozadi, ali sada bi kamere snimile, ja ću zato da ovako napred primjenim. To je savjet kako da deci bude interesantno dok putuju. To je uvijek tablet, gledanje filmova, YouTube-a, nekih crtaća i ostalo. Mislim, nije preporučljivo, ali ponekad kad se putuje stvarno i kad je deci dosadi, kad su duga putovanja. Kad su duga putovanja. Jeste. Ja sam protivnik, ali evo kako mi to radimo. Prvo malo pričamo, nešto malo pametujemo, gledamo gde smo geografski i tako dalje. Onda malo na slovo, razne igrice. I onda red iPada, zato što ako je dugačak put... Znate kad krene ono, ne znam, jesi li ti sad tati kad sliša mi pitala, a kad ćemo, a koliko je ostalo? A koliko još ima? Jesi ga pitala? Pa nije puno, jedno 780. E baš to. E baš to. To si odlično.
da poludiš više. Em detetu dosadno, em ti ne možeš svaki put da odgovaraš koliko je tačno ostalo, da. U svakom slučaju, ovako stavite tablet, uključite. Ali po zadnji, jer dete sad sedi ovde u stvari. Naprimer, znači samo bi se okrenulo i na taj način malo zabavite dete. Ne mora mnogo, ali... Malo predaha od toga. Malo predaha. Kad ćemo i koliko je ostalo valja. Tako. Dobro. Ako su manje deca, nije loše da se ubrci i ovaj jedan deo, ovo smo već pokazivali, evo da ponovimo, ovaj jedan deo sa igračkama također bi pozadi stajao i onda oni vade jednu, drugu, treću, pa tu također malo prekrate vreme. Da ne bude haos na sve strane. I to je isto, mada verovatno oni to izbace pa ne vrate i ostalo. Da. Ovo je jedan praktični savjet. To nam je poslala u stvari jedna gledateljka na našu Facebook stranu. Rekla je kao, zašto ovo ne pokažete? Smo se mi svi iznenadili, nismo nikad ni videli da tako nešto postoji. I onda si i ti i ostali koji imaju decu rekli da je to stvarno super stvar. Da. To je jedan jastuk za decu dok putuju. Znači, dovoljno vam je jedno parče materijala koje se prošije kao običan jastuk. Ali pitaće se zašto moramo da šijemo jastuk. Možemo da uzmemo bilo koji jastučak. Možete, ali on, znate, kad ga stavite ovako tu negde, pa krene da pada, pa je tu, pa je tamo. Dakle, nije na jednom mestu. E sada, naročito što kada se vežemo pojasom, to odnosno kad vežemo decu, naprimjer ovako, izvini, Ajlin. Ovako. Samo čas, ova rukica mora tu, tako. E, ono mora da sedi, dakle nije leglo. I sad kad ovako sedi, pa pada glava, pa gde će taj jastuk? E, sad ćete da vidite kako. Ma da iskreno ti kažem, ovo kad sam šila, shvatila sam da, evo mislim da može da se iskoristi i bilo koji neki malo pljosnatiji jastuk i samo da se stavi ova čičak traka. Sad ću ti pokažem kako izgleda, možda nema ni potrebe da se šije. Ali samo da se onda prepolovi onako. Da, da se prepolovi. Znači, da, to. I treba nam čičak traka. Napunimo ili sunđerom ili ovim vatelinom. Ajde da ne punim sada. Nema potrebe, dobro. U svakom slučaju, evo ga taj gotov jastuk. Vidiš, on izgleda kao običan jastučić. Jasno mi je. Samo što nije previše debelo, ne može biti previše... Znači, uzmite neki stariji koji je već odradio svoje, pa je malo mekši. Naprimer, da. Kao oni za stolicu ili tako neki, da. Zalepite čičak traku i sad bukvalno ovako obavijete oko ovog pojasa. Čičak zalepimo. Zalepite čičak. On može se stavi na drugu stranu da ne bude baš ka glavi. I sad ti kad si vezana, lepo imaš gde da spustiš glavu i da spavaš. Nasloniš fino i tu stalno stoji. I stvarno je dobro. Veruj mi da bi ovo baš treba. Ja bi to i sebi napravila. Isto. Uvijek mi je žao kako pada glavica, pa je tu, pa je tamo, ovako nasloni Milina. Jeste. Je li ti udobna, Ilin? Da. Da, ajte vidiš, pravo. Imamo još jedan savjet, Tamarin savjet, kako da ne pada glava. Da, sad ćeš da vidiš to. U neku staru duksericu. Dobro. Koja ima kapuljaču, bitno je da bude sa kapuljačom. Možete da gurnete ovaj jastuk. To je jastuk koji? To su oni jastuci na naduvavanje, mogu vrlo jeftino da se kupe, oni kao za putovanja. Da. Napraviti jednu rupu u dukserici, to jest u kapuljači. Ubacite ovaj jastuk. I ovdje smo probušili jednu rupu da po potrebi možeš da naduvaš jastuk i da ga izduvaš kad ovako normalno hodaš, kad ti ne treba, kad ne spavaš, ti onda istisneš vazduh i to je to. I izađeš na pauzi negdje, popiješ čaj, kafe, nešto, pođeš sendvič i onda opet. Dakle, uvijek putujete u istom duksu. Bilo da je leto ili zima, nema veze. Jer zbog jastuka morate. Da. Ali ne moraš da razmišlji. Apsolutno, da gdje ti je jastuk. I to ti je to. Ne moraš razmišlji što dobiješ, ni gdje ti je jastuk. Znači ima tu više praktičnih funkcija. Da, da. Hoćeš da probaš. Ajde, Lin. Ovaj genijalan Tamarin, odnosno Marinin izum, ne zna se čiji je više. Ajde, rukice, jedna ovdje. Tako, znam da sad nemaš pojma o čemu se radi, pravo ti kažem, ja nisam skroz sigurna. Evo ga. Vjerovatno misli, bolje da gledam preko televizije nego ovako. Čekaj, malo frizuricu da ti namestim. Tako. Tako. Evo. To da je slatka, obrnje, kreni kako god. Jel ti udobno? Jeste. Ništa ne fali. I što sad? I sada, pa ništa treba da naduvam u jastuk. Pa naduva jastuk. Pa ko
Hoću, hoću ja. Ne znam. Ajde, hoću. Ajde, duvaj. Ajde. Ona je gleda u čudu što radi ova žena. Ovo neće skoro. Da mi pojedemo koju baklavu dok ti to duvaš. Ajde. Jao, što su lepo i upakovane. E, a vidiš kako pametno upakuju da se ne bi ovaj što malo procuri od baklave uprljali. Evo ga. Može i tako da se spavaš, šta kažeš? Probaj samo glavu sa strane. Je li udobno? Reci iskreno, je li udobno? Ja, sada jeste. Da. Ajde, neka vam bude. Nije tako loš savjet. Skidi dušti u buci, dušti joj daj, molim to. Mada bolje ovo. No, bolje. Ne, ali ja ću sad to... Da. Kad je uđu bezbeđeno.